Dobar dan i dobrodošli na moj kanal. Za sve vas koji ste prvi put na mom kanalu, da vam se predstavim, ja sam Snežana Dukanac, autor koncepta La Vie sans Ride, odnosno život bez bora. Vidite vatricu u kaminu, naravno nedeljni ručak je u pitanju, porodično okupljanje, a ja vas danas vodim da zajedno napravimo nešto što je savršen recept, zove se bazina. U Grčkoj se to tradicionalno pravi, to je pita od tikvica i tradicionalno se pravi baš za Božić. Vidimo se na kraju videa. Prvo što je potrebno je da se tikvice operu, znači ovdje imam kilogram tikvica, imat ćete u opisu videa kako se zove ceo recept i količine. Znači tikvice sam izrendala, posolila i sad sam pustila da puste višak tečnosti, a dok tikvice se cede, da tako kažem, idemo da pravimo sa druge strane šta treba. Dok se tamo cede tikvice, kao što rekoh, sad ću prvo da umutim dva jaja, jedna šolja mlijeka, 3/4 šolje ulja i jedna šolja vode. Kad to umutim, znači prvo mokre sastojke, onda idemo sa dodavanjem ostalih. Imaćete u opisu videa ceo recept. Evo umućeno je, znači mokar deo da kažem, u to sada stavljamo prvo isceđene tikvice, a potom 500 g fete, koja je onako viljuškom, ono kao zagibanicu, i 700 g brašna. Evo dodala sam tikvice i sad to treba da se lepo ujedini. Naravno sad više ne koristite mikser, sad ide ručno. Znači stavite tikvice, 500 g izgnječenog, da tako kažem, feta sira. I kada se ujedini, znači smesa sa sirom, tikvicama i ono što sam, da kažem mokri deo, onda se stavlja 700 g brašna, malo po malo. Evo, znači kad se umuti, testo izgleda ovako. E sad, u ovo ide biber i so, ali imajte u vidu da su tikvice bile posoljene kad su se cedile i onda to ide u dobro podmazan pleh. Pleh treba da se podmaže sa puterom. Znači dobro podmazan pleh je tu. Presipamo sada smesu i to ide u podgrejanu rernu na 200 stepeni oko 50 minuta. Znači, izlili smo, da tako kažem, ono testo u pleh i sada uzemo jednu dobru onako šniticu, da kažem, putera i ovako bukvalno ubodemo nasumice. Znači, dobro se namaže pleh i ovako se stavi, ja nisam izvadila na vreme puter i sad ovo ide u rernu na 200 stepeni, 50 minuta, naravno nadgledate, svaka rerna je drugačija, ali u principu 50 minuta. Evo, bazina je u rerni, znači ja sam navela sat na 35 minuta i posle toga kontrolišem da vidim, produžam ono 5-10, zavisi proceni svaka domaćica. Evo već je, vidite, počeo da se topi puter i vidimo se kad ovo izvadim iz rerne. I evo gotovo, ispečeno, 50 minuta se ravno, kao što sam rekla na početku, upeklo. I ovo je krajnji, znači savršenog je ukusa, služi se sa pavlakom, ovo je grčki jogurt, znači šta imate, možete da narendate sir preko toga
I to je taj čuveni grčki specijalitet. Hvala ako vas gledali video. Bićete mi lepi, negovani i pre svega lepi. Zdravi. Zdravi. Naravno. Ćao i od mene.